U Užičkom javno-komunalnom preduzeću Niskogradnja danas je bilo i radno i svečano. Radilo se vredno na uklanjanju prvog snega sa gradskih i prigradskih ulica kao i svih 55 godina unazad koliko preduzeće postoji. Upravo ovaj jubilej bio je povod da sa zaposlenima razgovaramo o njihovom statusu danas u odnosu na period kada su tek počinjali da rade. Blaža Vuković, Milena Žunić i Dragan Tadić su među 12 radnika koji će zasluženo, a povodom dana preduzeća, dobiti jubilarne nagrade. Pa razlice u poslu su velike. Kad smo počinjali, teško je bilo, sad je malo da su slovi bolji. Vreme se menja, tako se i ljudi meni. Na kojim poslovima ste angažovan? Ja sam radio u radionici kao mehaničar. Zimsko održavanje, letnje, radionica uvek posluje. Radili smo celog života, eto, skoro 36 godina. Sad bi trebalo da se ide u penziju. Pa, uslovi su odlični, kolektiv je dobar. Svi se međusobno onako poštujemo, slažemo i to je to. Mnogo je lakše nego pre što je bilo i tako. Šta je ono što je poboljšano umeđu vremena? Mehanizacija, što kažem, dosta je odmenilo ljude i tako. Znači, više se radilo pre ručno na odnosu na sada i tako. Da li i dalje nešto nedostaje? Malo ljudi, a inače drugo ima svega. I predstavnici sindikata zadovoljni su trenutnom situacijom u preduzeću, a sigurni su da ih u narednim godinama očekuju bolji dani. Pa mislim da smo zastupali radnike, bili smo u velikim problemima, isplivali smo, bit će valjda još bolje, što da vam kažem. Što je ono što trenutno nedostaje i na čemu se mora raditi u nekom narednom? Pa šta nedostaje? Nedostaje više više je malo sredstava za rad i to više je malo ljudstva i tako. Iako je u godinama koje prethodne Niskogradnja u skladu sa zakonskim propisima menjala pravni oblik ili naziv, nije se menjala delatnost preduzeća. Trudili smo se kao i prethodna rukovodstva ovog preduzeća da se i mehanizacija osposobi, prinovi, tako i zaposleni. Stariji kadar trenutno radi u Niskogradnji. Nadamo se da će doći do podmlađivanja tog istog kadra. Ali jedno što i građani u nekom delu potvrđuju, profesionalnost zaposlenih u Niskogradnji je sve ove godine prisutna uz veće poteškoće, ali to je potpuno prirodno u ovom delu posla kojim se Niskogradnja bavi. Pored napora da se kadar podmladi, radit će se i na obnavljanju mehanizacije koja je preko potrebna za uspešno obavljanje ugovorenih poslova kojih u poslednje vreme nije malo. Poslednjih godina zaista je imalo posla i ima za narednu godinu naplata, sve je to redovno, naravno uz pomoć osnivača i svih ostalih koji su učesnici u samom i osnivanju i rukovođenju i izvršavanju poslova u ovom preduzeću. 104 radnika imaju status stalno zaposlenih, dok je njih 10 angažovano usled povećanog obima posla i svi oni nadaju se da će ovo komunalno preduzeće u godinama koje dolaze uz noviju i savremeniju mehanizaciju, ali i nove mlade ljude poslovati sve bolje.